Tango, kontakt bez reči, naziv je radionice koja se večeras održava u Dunavskom parku. Pozvani ste na ples. Radionicu organizuje omladinski klub Opens zajedno sa udruženjem Todo Tango. To je zapravo radionica za sve mlade koji žele malo da čuju nešto više o tangu, istoriji plesa i o tome zbog čega je tango eto, specifičan i eto da se oprobaju malo u nekim pokretima. U letnjem periodu su u Opensu naročito aktivni, organizuju se brojne radionice i programi. Raznovrsnim i besplatnim sadržajima pokušavaju da aktiviraju mlade ljude. Vrlo je važno i mislim da je zapravo najvažnije iskoristiti ovu priliku koju je dobio Novi Sad, pošto grad ima titulu Evropske prestonice mladi za 2019. godinu, to predstavlja ogroman potencijal koji mladi treba da iskoriste jer su i oni ciljne grupe titule. Jako je važno pokrenuti mlade jer generalno mladi i slabo konzumiraju programe koje im se nude, a Opens sve programe koje radi, radi besplatno i gledamo da svaki program koji kreiramo da tako da bude privlačan mladima, da mogu svoje slobodno vreme da iskoriste na neki, pa kako da kažem, sadržajno, edukativno i kreativno, a i da se usput zabave. Besplatna radionica Tango Plesa održat će se u saletli Dunavskog parka. Počeće večeras u 21 i trajeće 2 sata.